8 sati i 17 minuta najavih ja, kao što rekoh na početku našeg druženja, naš sledeći gost Igor Novaković, predsednik gradske opštine Palilula. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Prošle nedelje smo imali jednu kraću obustavu saobraćaja u Mramoru, meštani su nezadovoljni, jel možemo da krenemo od toga kakva je situacija danas, vi ste obećali pomoć meštanima Mramora onoliko koliko je to moguće. Dokle ste stigli sa tim klizištem, sa elaboratima? Pa ja prvo da pozdravim meštane Mramora, pošto, da kažem, oni verovatno danas nastavljaju blokadu puta. I ja sam teo da zamolim pre nego što bilo što počnem da pričam, pošto danas dolazi predsednik Republike u Niš, da ako mogu danas da kažem da prekinu blokadu pa da nastave eventualno sutra, da ne bi bilo, da kažem, nekih situacija koje su nepredviđene. A sa druge strane, ja sam razgovarao i sa Ministarstvom za infrastrukturu posle najnovije rekonstrukcije vlade, gube se, da kažem, nadležnosti pojedinih ministarstava, nije izvršen rebalans budžeta, tako da prosto niko ne može da mi da odgovor na to ko je trenutno zadužen za pitanje Mramora. Ja uporno, svakodnevno insistiram i juče sam u Beogradu razgovarao sa predstavnicima Ministarstva za infrastrukturu. Praktično njihove mogućnosti do rebalansa budžeta, koga nema, i meni nije jasno kako funkcioniše, da kažem, novi saziv vlade bez rebalansa budžeta. Jednostavno, bez rebalansa budžeta ne postoji način da se bilo šta, da se krene korak napred. S druge strane, postoji, da kažem, i volja ministarstva i želja da se pomogne tim ljudima. Ja sam još prošle godine rekao da su oni aplikovali, odnosno učestvuju, tražili su kredit od Evropske banke za obnovu i razvoj, i taj kredit je još uvek u proceduri. Tim kreditom bi praktično trebalo da se sagrade i klizište u Mramoru. A sa druge strane, potpuno opravdavam, da kažem, protest žitelja Mramora, jer ja znam u kakvim oni uslovima žive. Znači, to su uslovi nedostojni čoveka, a posebno sagledavajući činjenice da je njima neko izdao građanske dozvole na području gde je poznato 80 godina da postoji klizište. Da će neko odgovarati za to, ili je sad suči kasno? Ja da kažem, ja svakoga puta pri bilo kojoj konferenciji za štampu, uvek kada gostujem negde, ja pozivam nadležne organe da reaguju. Ko to treba da reaguje? Pa treba da reaguje i tužilaštvo, i Ministarstvo unutrašnjih poslova, i da kažem, pre svega, pošto znam da je i opština Merošina i opština Niš tadašnja, da su izdavale građevinske dozvole. Znači, trebali bi mi da pogledamo, da kažem, sebi u oči, da shvatimo da je postoji realnost, da mi snosimo odgovornost za to kao lokalna samouprava, kao grad Niš, da snosimo odgovornost zato što je neko u jednom trenutku izdao građevinsku dozvolu. Kad izdate nekom građevinsku dozvolu, vi mu stavljate samim tim do znanja i pravno, formalno, da je ta teritorija u redu i da neko na toj teritoriji sme da gradi kuću. I besmislice su sve priče oko toga da su ti ljudi tu namerno gradili kuće gde su ulagali po 30, 40, 50, 100 hiljada eura. Mislim, one stvarno padaju u vodu. I evo, ja pozivam još jedan put i tužilaštvo, Ministarstvo unutrašnjih poslova, da se pozabave, da kažem, time ko je na tim lokacijama izdavao građevinske dozvole, bilo da je to opština Merošina u pitanju, bilo to da je opština Niš. Da pozovemo samo gledaoce, 296-35 i 297-35, čekamo vaše pitanja, uključenje, tu smo, ukoliko nešto želite da pitate, otvoreni smo za uključenja do kraja ovog gostovanja. I šta ćete vi sada? Dakle, čekate rebalans republičkog budžeta. Za to vreme imate nezadovoljne meštane Mramora. Tako je. Pa ja, da kažem, potpuno sam svestan toga da njihove situacije, i oni imaju moju punu podršku ovog trenutka, jer mi kao mi ne verujemo tuđoj muci dok muka ta nas ne zapadne. Tako da
ja sam svestan njihovih problema, ušao sam u skoro sve kuće tamo na klizištu, svestan sam da one svakog trenutka mogu da se sruše, da su njihovi životi ugroženi. Mi plaćamo, da kažem, kiriju tim ljudima čije kuće građanska inspekcija proglasila neuslovnim, međutim to nije rešavanje problema na onaj način na koji taj problem treba da se reši, jer ne možemo mi večno da plaćamo i nismo... Koliko trenutno, samo da podsjetimo, porodica dobija vašu trenutno pomoć? Mislim 13 porodica dobija našu pomoć. Nakon, bilo je tu 20 porodica, pa je jedno telo na nivou grada koje je osnovano, koje se bavi mramorom, da kažem, uskratilo ovaj pomoć za 7 porodica i smatram da da je to, da kažem, taj način rešavanja problema nije dobar način. Kako? Mislim, on jeste, dakle, jeste za kratkoročno. Nema para u budžetu ili šta? Ne, ne, pa sad je tu postavljali se razni kriterijumi koji treba se ispune da bi se plaćala ta kirija. Neki ljudi nisu uspeli da, vezano za neke godine izgradnje i tako dalje. Mislim, nisam baš siguran da smo napravili kao to telo, jer ja sam član tog tela, nisam siguran da smo napravili dobar potez time što smo uskratili tim porodicama, jer nismo napravili neku uštedu, a s druge strane vrlo je problematično, da kažem, ad hoc zaključivati ko zaslužuje tu pomoć, a ko je ne zaslužuje. Pretpostavljam da postoje kriterijumi, dakle, verovatno. A da, postoje kriterijumi. Ne, pa postoje kriterijumi koji su, da kažem, uspostavljeni ad hoc, nisu uspostavljeni ad hoc, nego su, da kažem, na osnovu nekih parametara. Tako, na osnovu parametara, međutim, do tih parametara, mislim, ti parametri jesu bitni, ali nisu, da kažem, presudni da bi se nekom dala materijalna pomoć, odnosno ne. Kako su se oni snašli nakon toga što su prestali da dobiju pomoć? Pa verujte mi da ne znam, znači, zato verovatno imamo ovu, da kažem, ovoliko nezadovoljstvo tih ljudi, jer oni se sekiraju iz dana u dan, mislim, njihovi životi su prepušteni njima samima, osjećaju da država i grad nisu stali iza njih, osjećaju se nezaštićenim, tako da potpuno razumem njihovo nezadovoljstvo i kažem, imaju oni punu moju podršku. Tamo. Šta je sa onom studijom o kojoj se pričalo? Pa da, i ta studija je urađena, sigurno ima godinu dana, ona je završena, predata. Mislim da je direkcija podnela krivičnu prijavu protiv, nisam siguran ovog trenutka, jer ne radimo direkcije, ali mislim da je direkcija podnela krivičnu prijavu protiv Geodetskog instituta u Beogradu. Ta studija ništa nije pokazala. Ta studija je, da kažem, prepisana studija iz 85. i 86. godine koju je nekad imao grad Niš, koji je nekad već jedan put platio. Eto, to je, da kažem, dva puta ste platili istu studiju, ja? Eksplicitno kada se izrazim, to je, da kažem, jedna prevara koja je koštala ovaj grad 8 milijuna dinara i verovatno se čeka da opet nadležni organi, da kažem, deluju. Ja ih ovim putem ponovo pozivam da reaguju, jer prosto je neverovatno da se takve stvari dešavaju nama, odnosno jednoj lokalnoj samoupravi, trećem gradu po veličini u Srbiji, da neko uspe da nam proda studiju koja je, da kažem, prepisana studija koju je ovaj grad već ima. I poprilično stara. Neko čeka na vezi, ali pitaću vas posle toga šta ćete vi uraditi kao predsednik gradske opštine, ali dobro jutro, želimo kom. Dobro jutro, ovdje Jovanović, pozdrav vama i vašem gostu. Pozdrav i vama, koja pozdrav. Slušamo. Interesuje me jedno, zato što je on napomenuo za te lokacije, za građevinske dozvole i to sve, to niko ne može da se buni, to je iz opštine Niš Fića direktno prodavao te građevinske dozvole, Mirjana je dodelivala placevi, tako je meni isto dato za 800 maraka plac, u stvari ta dozvola, da bi mogao da gradim dva odelenja. Međutim, taj je plac Mirjana prodala čoveku, i onda sam ja došao da gradim tu, meni je čovjek usporio,
pošto je to, kaže, njegov plat, ja sam pitao Fiću, on je dolazio kod mene. A samo da ja vas pitam nešto, jasno nam je dakle da su dozvole date, iako nije trebalo. Da li ste vi znali da je to poprilično dugo vremena klizno područje? Ne, to nije za Mramor vezano, to je vezano za Branko Bjegović. A dobro, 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 pošto smo sve vreme pričamo o Mramoru, dakle, samo da dobro, pojasnimo. Dobro, isto toga ima i u Mramoru, njima je bilo je Fići i Miri da što više uzmu novac. Ja sam bio direktno kod te Mirane. Jeste li vi pokrenuli neku prijavu ili tako nešto, jeste li se žalili nekome? Da vam kažem jedno, da ja pokrenem prijavu preko sud, mene to savjetovao taj Fića, mene bi više koštalo nego da kupim dva plata. To je tačno. Jasno. Međutim, oko toga nema ništa, ja sam digao ruke, čovjek mi je oduzeo plat više od polovine, te dve trećine mi je oduzeo plat. Ja sam rekao, zašto mi, čovječe, nisi rekao da je tebi plat prodat, nego križ dokumenti iti. A ja, pošto da. Se nisam nalazio ovdje, ja sam bio u inostranstvu, oni su mogli da rade šta su hteli. To su nepravilnosti gdje pravdu zaista treba potražiti na sudu i to su stvari koje moraju da se jedino reše na takav način. Hvala vam što ste podelili svoje iskustvo ovoga jutra sa nama. Hvala i vama, samo hvala. Sam htio da vam kažem da je to sve da tu vrti oko tih ljudi koji samo sakupljuju pare, jer taj Fića, on živi po zadnjoj modi novom svijetu. Jasno, ali za sve postoji zakon. Hvala. Hvala što ste ovoga jutra sa nama. Naravno, dakle, mi nismo kao društvo imuni na ovakve pojave. Ovo nije ustavni slučaj, ali kao što rekli smo, postoje profesije, postoje zakon. Pa ne, ja bih samo zamolio, znači, ipak je, da kažem, ovo vidljivost je ove televizije velika i mislim, zamolio bih bez da kažem imena, mi ne treba se bavimo imenima treba se bave nadležni organi, tako da prosto ne poznajem te ljude uopšte, niti znam ko se bavio tom problematikom u to doba, ali smatram da nikad nije kasno, da je pravda spora ali dostižna i mislim da to nadležni organi treba ipak da se pozabave ovim kad da su izdate te dozvole, jer zbog toga što su tada izdate dozvole, mi i danas imamo ove probleme koje imamo. Vi ne žurite, ostaćete sa nama još samo neki minut da pogledamo vesti koje su upravo spremne, pa ćemo nastaviti razgovor sa vama i ne samo vezano za Mramor, već i za druge aktivnosti u gradskoj opštini Palilula. Koleginica Vesna Živodinović-Pečenkovi spremila najnovije vesti, da ih čujemo, pa se ponovo vraćamo u naš studio. Dobro jutro. Ministar unutrašnjih poslova Srbije Ivica Dačić kaže da će direktor policije Milorad Veljović, kome mandat ističe 15. juna, nastaviti da obavlja tu dužnost do izbora novog direktora. Direktora policije po zakonu bira Skupština Srbije na osnovu konkursa. Predstojeća strategijska vojna konferencija partnerstva u Beogradu, na kojoj će biti prisutno oko 60 država, članica NATO-a i partnerstva za mir, ne ugrožava politiku vojne neutralnosti, kaže državna sekretarka Ministarstva odbrane Tanja Miščević. NATO neće uputiti poziv Srbiji za učlanjenje u alijansu, niti će to Srbija zahtevati, a neće biti potpisan ni jedan strateški dokument koji bi označio da Srbija napušta poziciju vojne neutralnosti, dodaje Miščević. Dinar je danas jači prema evru za 0,26%, tako da je zvanični srednji kurs 97,97 dinara za evro. Od početka godine Narodna banka je na međubankarskom deviznom tržištu kupila ukupno 45 miliona evra. Vreme danas sunčano i toplo, jutarnja temperatura od 10 do 16, najviša dnevna do 27 stepeni. Sunčano vreme biše cele ove nedelje, a temperatura će biti u postepenom porastu i krajem nedelje kretaće se iznad 30 stepeni. To je sve za sada, vidimo se za 1 sat. Ostanite uz jutarnji program. Hvala Vesni, čuli ste najnovije vesti. Idemo dalje s programom, nastavljamo razgovor sa predsjednikom gradske opštine Palilula, Igor Novaković. Ovoga jutra se nama pričamo o Mramoru. Dakle, čekamo rebalans republičkog budžeta. Ovdje će sutra biti sednica Skupštine, to se verovatno neće naći na dnevnom redu, dnevni red je gotov, ali pretpostavljam da ukoliko bude bilo i dalje blokade puta sutra, da će se i o tome pričati. A naravno treba se priča o tome, jer
problemi nas sustižu, a mi ih ne rešavamo. Mislim, treba da idemo u susret problemima, ne da čekamo da nas oni sustignu. I ovaj problem koji mi imamo u Mramoru je, da kažem, problem koji nas sustiže iz jednog perioda pre nego što smo mi konstituisali vlast. I mislim, pre nego što je, da kažem, mnogi koji su danas u vlasti, pre nego što su oni rođeni. Ali u principu ja smatram da taj problem treba rešiti i on je, da kažem, rešen. I nama je bio potreban taj elaborat da kaže da li to klizište moguće sanirati. Ako nije moguće sanirati, imamo opravdano, da kažem, situaciju u kojoj mi ćemo izgraditi objekte neke za te ljude. A kako ćete vi reagovati kao predsjednik gradske opštine na taj elaborat koji je, kako kažete, falsifikat i da je elaborat izuzetno? Mi nismo naručioci elaborata. Dobro, grad? Grad Niš je naručioci elaborata, direkcija je, da kažem, to radila u ime grada i mislim da grad i direkcija treba da zauzmu određeni stav povodom tog elaborata. Jeste li pričali sa ljudima u gradu i direkciji? Ja imam, da kažem, eto, usmeni podatak da je podneta krivična prijava. Ja u trenutku stvarno ne znam da li jeste ili nije, jer nisam radni direkcije. Ali grad je dao projektni zadatak Geodetskom institutu, taj projektni zadatak nije, da kažem, ispunjen i mi mislim mora da reaguje. Ako projektni zadatak nije ispunjen, onda vidimo šta se desilo sa novcem. A ako je novac plaćen, onda zašto je plaćen, a projektni zadatak nije ispunjen i tako dalje. Neko čeka samo na vezi, da ne bi dugo čekao. Dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite, slušamo vas. Bojan Batić ovdje. Slušamo. Pitanje. Čega bih samo da kažem gospodinu Igoru. Neki slučajem ima na parcelu koja se nalazi u blizini Mramora. To je prema puta za Batušinac. Tamo već na 30 cm možete da nađete na cigle, na opeku. Nekada je, kažu, postajalo selo, nije bio Mramor, zvalo se Aleksandrovo prema Batrošincu. Isto je klizište bilo, to se ovaj kasnije prevešteno na drugoj lokaciji na putu između Mramora i Merošina. A htio sam drugo da vas pitam. U Nišu, u ulici Prvomajskoj i Josipa Pančića, gradi se zgrada. Ošla spratica koju radi DMD. Na metar i po dubine pojavlja se voda. Rade 12 pumpe, po njih kuće počinju da pucaju. Samo interese ko je uradio elaborat tu i vi to sigurno ne znate, ali kome treba da se obrati, da se sazna ko je doradio elaborat, pošto je to znati i sami čaj, što znači bara močvara. Naravno. A kuće pored to pucaju. Jasno nam je, ako postoje podzemne vode, onda to nije prostor za gradnju. Hvala puno što ste se javili, ovo je bilo poslednje uključenje vezano za ovo gostovanje gospodina Novakovića. Očigledno da... Pa ne, pa u postupu... Ne, pa ima problema, naravno, ali neki od tih problema su, da kažem, zatečeni. Ja ne verujem, sadašnja načelnica uprave za planiranje i izgradnju je, da kažem, jedna vrlo ozbiljna osoba, tako da ne verujem da je to sadašnja uprava izdala, ali ima tu nekoliko, da kažem, tela koje treba da daju saglasnost pre nego što počne izgradnja neke više spratnice. Tako da je tu situacija, ja ne znam, pošto to nije na teritoriji gradske opštine Palilula, nisam upoznat sa tim problemom, ali pretpostavljam da je adresa koja treba da se obratite upravo za planiranje izgradnje. Da se vratimo mi i Paliluli, dakle, šta je još ono što treba rešiti? Rekao smo, Mramor je nešto što stoji, nezvanično pokrenuta krivična prijava, vidjet ćemo šta će se dešavati, bit će prilike još da pričamo. Znači, mi smo kao, da kažem, gradska opština u velikom problemu. Problemu smo iz prostog razloga zato što ljudi od nas očekuju da rešimo problem, a sve vreme vam pričam da su institucije uključene u rešavanje problema nisu u nadležnosti gradske opštine Palilula. Ali i bez obzira na to, evo, mi pokušavamo na sve moguće načine da kažem da rešimo taj problem. A što se tiče drugih stvari, evo, kad ste krenuli od Mramora, evo da idemo do Novog Sela. Novo Selo je, da kažem, mi smo sa preduzećem Putevi Srbije kao gradska opština obezbedili 80 miliona dinara za Novo Selo i kružni tok kod apelacijnog suda. Još uvek, da kažem, nemamo odgovarajuće dozvole kako bi počeli
radove i u topočkih parcijskih odreda i na kružnom toku kod operacijnog suda. Znači, evo, ja bih molio ovog puta da se ubrzaju, da kažem, i lokacijske građevinske dozvole za topičke partizanske odrede i za kružni tok kod apelacijnog suda. Kad vi kao predsjednik gradske opštine zovete i tražite da se taj proces ubrza, šta vam kažu? Pa ne, znate kako, mene niko nikad ne odbije, ali evo već, da kažem, sigurno 3 nedelje stoji ovaj, taj problem otvoren. Ali i ne radi svoj. U topičkih partizanskih odreda, da kažem, je umeđu vremenu izašao tender za atmosferski kolektor i radi se atmosferski kolektor u Novom Selu i to je velika stvar za Novo Selo. Ali evo kažem vam, znači mi bi mogli da radimo neke radove u Novom Selu, kao, odnosno preduzeće za puteve bi moglo da radi ovaj, te, da počne neke radove, međutim ne postoji, da kažem, neka ovaj, saglasnost između, ne postoji dogovor. Pa da, taj dogovor je, da kažem, na nekoliko nivoa. Vrlo je teško napraviti dogovor ako imate 20 institucija koje su uključene u izdavanje, recimo, građevinske i lokacijske dozvole. I prosto mi je neverovatno da u 21. veku još uvek se mi služimo papirima i nekim pečatima i potpisima da bi jednu proceduru sproveli na pravi način, efikasno, efektivno, kako god hoćete. Znači, iz... A dok se dođe do papira, treba očigledno mnogo vremena. Samo da vam kažem, znači, mi u gradskoj opštini imamo budžet toliko koliko smo sad obezbedili za topičke partizanske odrede i za ulicu kroz toko da plaćamo sudu. Znači, ako smo mi mogli da obezbedimo još jedan svoj budžet za izgradnju nekih ulica na svojoj teritoriji, onda, mislim, to smo dobili iz republičkog budžeta. Dakle, grad ne troši ni jedan procent. Peći ti potpis. Znači, samo nam potpisu nam potrebne dozvole sa kojima bi mi mogli da počnemo raditi. Rekoh ja malo čas poslednje uključenje, ali hajde, ovo je poslednje uključenje vezano za ovo gostovanje. Dobro jutro, želimo kome, slušamo ime i pitanje. Halo? Slušamo vas, izvolite. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Zovem iz ulice Kovanučke. Dobro. Interesuje me šta se planira sa tom ulicom, obzirom da je ona toliko opterećena, a uska, sa velikim krivinama, sa bez pešačkog, ovaj, pešačke staze. Znate koliko je tu saobraćaja, da li predsjednik opštine može da kaže nešto u vezi sa tom ulicom? Hvala puno, dakle reći ću još jednom, ovo je poslednje uključenje vezano za ovo gostovanje. Reći vam, tu je, da kažem, opet problematika u zatečenoj situaciji. Zatečena situacija je što se nekad nije planiralo onako kako treba. Zato mi insistiramo, da kažem, u opštini na dobrom planiranju. Jer sad imamo ulicu gde nema trotoara, ulicu koja je uska, ulicu koja je nekad zadovoljavala potrebe žitelja ovaj, Gorice, tog naselja, gore zadovoljavala žitelje, odnosno potrebe žitelja Vlasa i, ono, i onih vikend naselja prema Vlasu, međutim ta ulica sada ne zadovoljava te potrebe. Proširilo se sve, ima više stanovnika. Sve se proširilo, ima mnogo više stanovnika i mi smo došli do situacije u kojoj imate jedan ogroman broj ljudi koji živi gore, a praktično nemogućnost da proširimo ulicu i da stavimo trotoar. Jedino što smo, da kažem, ovo što ćemo uraditi u toku ove godine jeste probat ćemo da uradimo i pokušavamo da uradimo jedan kružni tok gore na samom, da kažem, izlasku sa iz ove uzbrdice i da praktično pokušamo da napravimo jednu okretnicu za autobus. To nije lako na onako malom prostoru praviti bilo kakvu okretnicu za autobus, ali evo to je neophodno. Ali je neophodno, a s druge strane kažem vam da bi se ta ulica proširila, morala bi da se izvrši eksproprijacija, da kažem, zemljišta. Prvo je problem sa novcem, znači treba isplatiti eksproprijaciju zemljišta, s druge strane, uđete li 20 cm u eksproprijaciju, vi rušite ograde. Uđete li 30, rušite cele kuće. Uđete li 40 kuće i garaže, da praktično to je poseban problem. To je tako naselje gde je vrlo visoka gustina, gde su placevi vrlo mali, gde su, da kažem, gde je visoka gustina ovaj, i
izgradnje, a nije tako visoka gustina naseljenosti, gde su ulice ad hoc pravljene, i tako da sad svaka ispravka, da kažem, je potpuno neverovatna. Ona spada skuplja nego da ponovo radite ulicu. Dobro, bit će prilike da mi još popričamo o tome. Ja se nadam da će problem u mramoru, da se vratimo na početak razgovora, sada na kraju biti rešen. Ne tako brzo, očigledno da to nije jednostavno rešenje, ali da će bar meštani mramora dobiti neke odgovore na pitanje koje su postavili. Pa vidite, mi smo da kažem, lepo počeli sa rešavanjem tog problema. Uspeli smo da dobijemo za jednu porodicu stan. Imali smo, da kažem, neku dinamiku za ta sredstva. U međuvremenu se, separatno konkurisalo, tražilo se rešenja separatno. Što se tiče, da kažem, gradske opštine Palilula, grada i ostalih institucija koje su, da kažem, nadležne za to. I u takom jednom nejedinstvu došlo je do usporavanja tog procesa, rešavanja tog problema, i mi smo došli sada u situaciju da imamo blokadu puta. Sad s tom blokadom puta se treba izboriti, a izborit ćemo se tako što ćemo tim ljudima da pomognemo. Nema drugog. Pratit ćemo šta se zbiva. Hvala što ste našli vreme na ovog jutra za gledalce televizije 5. Hvala. Biće prilike još da popričamo o ovoj temi, ja se nadam, onako u pozitivnom smeru. Hvala još jednom.